Prioritet Zavoda za zdravstvenu zaštitu radnika u Nišu u ovoj godini biće sistemsko rešavanje problema objekata u kojima su dispanzeri zavoda, istakla je direktorka Marijana Matić na svečanosti obeležavanja slave Svetog Vasilija Velikog. Veliki je problem sa svim objektima, prosto je to, nekada su bili veliki giganti i sada je to u stečaju, restrukturiranju. Kako će država ili kako će sudovi presuditi, mi to ne znamo. Grad je maksimalno angažovan, pomaže nam u svemu tome, kao oko projekta sa stomatologijom. Nadamo se da ćemo zadržati sve objekte, da će država učiniti sve. Ne bismo volili da izlazimo iz tih lokacija, su već poznate našim pacijentima. Sve ostalo mora da čeka, renoviranje, kupovina, sve nam zavisi od toga kako ćemo menjati i da li ćemo uopšte menjati. Mi se nadamo da nećemo i nadamo se da će biti ova godina uspešnija nego prethodna. Zavod za zdravstvenu zaštitu radnika se sve vreme bori na adekvatan način za očuvanje zdravlja pacijenata, kaže Matić. Prošla godina je zavodu donela dosta uspeha, prvenstveno na planu brige o pacijentima, ali i rešavanje problema stomatologa. Prema rečima Matić, oni su ispoštovali odluku Ministarstva zdravlja i stomatolozima koji su proglašeni tehnološkim viškom ponudili poslovno partnerstvo. Većina njih, da kažemo, je konkurisala. Na tom konkursu pet lokacija koje smo mi, da kažemo, i do sada imali za pružanje zdravstvene delatnosti iz oblasti stomatologije su popunjene. Ugovor potpisujemo ovih dana. Očekujemo da oni, naravno, osnuju svoje ordinacije, jer proceduralno moraju da ispoštuju kao i svi, tako da mi ulazimo u jedan poslovni odnos, partnerski da kažem, a s tim da ne gubimo delatnost iz stomatologije, sve na sreću naših i zadovoljstva naših pacijenata, naravno. Zavod za zdravstvenu zaštitu radnika postoji od 1986. godine. U ovoj zdravstvenoj ustanovi se obavlja zdravstvena zaštita i očuvanje zdravlja zaposlenih u bezbednoj i zdravoj sredini. Broj Nišlija koji svoje kartone ima u ovoj zdravstvenoj ustanovi iznosi oko 60.000.